kosti, na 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 na. Boks obično posmatramo kroz runde u ringu, međutim, iza svakog meča stoji i ozbiljna disciplina, meseci odricanja i jakih treninga. I danas se sastajem sa Šekom Gurdijeljcem sa kojim ću razgovarati o predstojećoj reviji boksa koja se održava u Tutinu. I danas ćemo zajedno proći kroz deo njegovih treninga i saznati kako je zapravo biti bokser. Rekla bih da je obavezan deo za pripremu jednog meča i uopšte treninga zapravo ishrana. I onda ćemo da vidimo zapravo kako počinje Šeka tvoj dan, kojim napicima i kakvom ishranom. I evo ja ću ti biti neko ko će ti prvu stvar poslužiti i da vidimo šta nam ti to spremaš ovog jutra i kako zapravo započinješ svoj dan i kako izgledaju te pripreme. Pre svakog jutarnjeg treninga trudim se da unesem što više zdravih namirnica. Sad ću ja vama da napravim jedan svoj napitak koji evo već 10 godina koristim. Mene ovaj napitak dosta mi je pomogao u karijeri i ja ovo nazivam doping. Znači ovo su stvari koje dosta utiču na izdržljivost, na snagu, na oporavak i kad piješ u kontinuitetu zaista pokaže dobar efekt. Tako da sad ću ja vama to da pripremim. Čula sam da je cvekla jedan od najboljih izvora energije. Istina. Trudim se da unesem što više zdravih namirnica, jer to mi treba, ali ne željkujem ni da pojedem neki sladoled, neku čokoladu, neki slatkiš, ali sve normalno umereno. Da. Mora da ima neki balans. I ključna stvar kod sportista, ako žele da imaju pravi rezultat, onda mora da se uklopi dobar trening, dobra hrana i dobar san. Znači, to su te tri ključne stvari za velike rezultate. Što znači dobar san, koliko je to Pa da se legne pred maneš, da se spava minimum od 6 do 8 sati, jer to je ono što je neizbježno za sportistu koji trenira oporavak. Evo i ja ću da učestvujem u pripremi ovog soka i poređat ću 3 čaše, jer smo rekli 3 napitka. Znači šta je bitno? Kap vode ovde nema. Ovo je čist prirodni sok. Sad je vreme za trenutak istine. Sad mi reci iskreno ocenu od 1 do 10. Od 1 do 10? Ozbiljno, čista desetka. To sam ti rekao. Ne, ovo je baš prvo osvežavajuće, pogotovo za ove letnje dane i sigurno sam da daje određenu energiju, kako si mi i sam rekao, tako da mislim da je ovo dobar početak dana. Mnogo dobra stvar. I ako mi kažeš da ovim napitkom sam spremna za ulazak u ring, onda sam i ja spremna da se sad spremim i da vidimo kako se ja snalazim tamo. To je napitak sigurno koji drastične promjene pravi. Ovo je idealna sprava. Detaru kosti, na. Ovo je naš G-Boxing Fitness centar. Ovdje svakodnevno treniramo, družimo se, razmjenjujemo razna iskustva, spremamo naše takmičare za predstojeće izazove i tako, po ceo dan smo tu i baš je dobro atmosfera. Postoji jedan događaj za koji se posebno pripremate i zbog toga sam i ja danas ovdje da malo popričamo o tome, a to je revija boksa ili boks revija, kako god volite da nazovete, koja se ove godine održava u Tutinu. Pa ovo je već druga po redu manifestacija koju ja organizujem i moj tim na čelu sa G-Boxing i Fitness akademijom. Tako da prošle godine smo pravili u Pazaru, Pazar Boxing Night je bio naziv manifestacije koji je okupio značajan broj ljudi i baš je bilo na zavidnom nivou. Ove godine smo odlučili da to bude u Tutinu, jer smatramo da taj grad zaslužuje nešto veliko poput ovog spektakla. Popili smo napitak i to je negde kako ti zapravo započinješ svoj trening. Hajde onda i da navučemo rukavice i da vidimo kako izgleda sam trening. Velike su naravno. Bravo, Leki. Sad ću ja da obučem. Imam velike patike i velike rukavice. Mislim, ja nemam pojma šta treba da radim. Ja sam dobila jedan ozbiljan zadatak na samom početku ovog razgovora, a to je da držim ovu vreću. Rekao mi je Šeka da treba da prislonim koleno i da jednom rukom obu... Mislim da je to... To je to. Ovdje je sva tvoja oprema koju ti koristiš na tom dnevnom nivou. Nama trebaju dobre vreće,
dobre sprave, funkcionalne sprave za snagu, dobre kardio sprave koje utiču na kondiciju, eksplozivnost i brzinu i to je sve što treba čoveku za adekvatne i dobre pripreme za bokserski meč. Organizacija, manifestacija Tutin Boxing Night, to će da bude revija na međunarodnom nivou. Biće učesnici iz raznih zemalja, biće predstavnici Francuske, predstavnici Italije, biće tu, ja mislim, 1 ili 2 borbe naši momci iz Srbije, a konkretno, i da napomenem isto, biće jedan predstavnik Konga, isto jedan ozbiljan borac, a što se tiče našeg kluba i mojih momaka iz tima, jedno od glavnih borbi će boksovati moj brat Ersan Gurdjeljac. On je jedan od najboljih boksera u državi, ima profesionalni skor 14 pobjeda, 0 poraza i ovo će za njega da bude isto jedno veliko veče gde će stvarno da ga čeka i njega jedna mnogo ozbiljna borba, tako da se nadamo da će ako Bog da izađe iz tog meča kao pobjednik. A pored njega isto naš takmičar Din Dolovac, on je nov u svijetu profesionalnog boksa, ima 2 meča, 2 profesionalne pobjede, tako da su to naši momci i naše nade koje će ako Bog da zasiju to veče u Tutinu. Da, i onda će da bude i uzbudljivo s obzirom na to da imamo profesionalce sa takvim rezultatima i verujem da će to da bude primamljivo da prosto posetioci dođu i da budu prisutni. Očekujemo veliki odaziv ljudi i pogotovo iz naših krajeva i naši ljudi iz dijaspore, mislim da će svi biti tu i da će dati podršku našim momcima, jer to je stvarno veče koje će da bude istorijski dan za grad Tutin i mi se nadamo da ćemo pravim borbama, fair play pravilima, ako Bog da oduševimo publiku i da ostavimo jedan sjajan i pozitivan utisak na sugrađane i na celokupan region. Ozbiljna organizacija, ozbiljne pripreme, koliko sam do sad mogla da shvatim. Otkrivam samo koliko puta nedeljno treniraš i koliko traje jedan trening? Pa, što se tiče nas takmičara, nama je svaki dan ne sme da prođe bez 2 treninga. S tim što se sve zna po fazama kad i šta i kako se radi. Nijedan trening naš nije ispod 1,5 do 2 sata treninga. To je to. Posle samo jednog dela treninga shvatili smo da boks nije samo snaga. Potrebna je brzina, koncentracija i ozbiljna kondicija. Tako da je fizička spremnost zapravo samo deo cijele ove priče. I evo došli smo do trenutka kad ću ja zapravo oprobati svoju snagu i vidjeti koliko sam zapravo naučila kroz ovu emisiju i kroz ovaj razgovor. I evo sad ćeš čekati da mi otkrije kakav je izazov za mene. Molim te, neka samo ne bude teško. Ja sam pripremio za tebe, eto da vidimo, čisto da vidim da li možeš... Jel mi trebaju rukavice? Trebaju, da vidimo da li možeš jednu kombinaciju da povežemo. Stavi ruke. Sad čekaj samo sekundu. Izvinjavam se. Veki gledam. Čekaj. Vidjeli, leva noga naprijed, 1, 2, 3, 4, gore ruke, blok, a još jedan, 1, 2, 3. Lejla, hajde da vidimo sad finalni udarac. Šta radim? Samo jedan mi treba. Ok, ajmo da te vidimo malo kako ti treniraš. Hvala ti puno. Nema na čemu, hvala vama što ste nas posetili i što ste iskoristili priliku da možemo da predstavimo naše momke publici i drago nam je i zadovoljstvo nam je što će naš narod imati priliku da vidi manifestaciju baš na evropskom nivou. Tako da se nadamo da će to da bude sve kao najbolje. Danas smo saznali zapravo koliko pripreme treba i discipline za samo jedan ulazak u meč. A ukoliko želite uživo da osjetite atmosferu i da budete deo ove priče, onda se vidimo na reviji boksa u Tutinu 2. avgusta.